Za reprezentaciju Srbije odigrao je 73 utakmice i postigao 56 golova. Iza sebe ima i 4 titule prvaka države, 4 učešća u Ligi šampiona, igrajući futsal obišao je pola sveta. Mladen Kocić Cipi nije samo počeo da igra futsal u Nišu, on je rođen u ovom gradu pre otprilike 25 godina. A danas? Danas je po mnogima najbolji igrač futsala u Srbiji, a i šire. Pa, futsal sam počeo da igram profesionalno u ekipi Kopernik ovde iz Niša. Bio sam vrlo kratko, nekih 3 meseca možda. To je bilo, da kažem, jedno divno iskustvo, početak u svom gradu. Žao mi je što nisam uspeo u svom gradu da napravim neke veće rezultate, ali ne mogu da se žalim. Otišao sam u ekipu koja je sad gde je, u stvari, koja je šampion naše zemlje. Pre futsala Kocić se kao i većina klinaca oprobao na većem terenu. Ja sam na futsal prešao sa svojih 17 godina. Jednostavno, kao i svako dete, počelo je maštama o velikom futbalu, o nekoj velikoj karijeri, međutim to je u našoj zemlji, pogotovo u ovom gradu, bilo jako teško i onda sam se vrlo rano, što bi preporučio i svim mlađim generacijama koji uopšte razmišljaju o ovom sportu, što pre, to je bolje da se opredele za ovaj sport. Kažem, ja sam se 17 godina prešao i nekajem se, prezadovoljan sam što sam tako rano prešao na ovaj sport. U Nišu, u dresu Koperniku, se odigrao je samo 10 utakmica. A onda je na nagovor prijatelja i sada dugogodišnjeg saigrača promenio sredinu. Za moj odlazak najzaslužniji je moj sadašnji saigrač, Vladan Cvetanović, koji je i danas član Ekonomca i trener današnjeg našeg protivnika Vik Najsusa, Vojkan Vukmirović. Vojka me je doveo na mali futbal, doveo u ekipi Kopernikusa, pružio mi šansu, iako sam bio, da kažem, vrlo mlad i nezreo, pružio mi dosta šansu da igram, a onda me je Vladan Cvetanović preporučio ljudima u Kragujevcu i njih dvojica zajedno su sklopili taj dogovor da ja pređem tamo i ja sam im neizmjerno zahvalan na svemu tome. Za Ekonomac iz Kragujevca postigao je mnogo golova. Ponude iz inostranstva je odbijao i tek sada, posle 6 uzastopnih sezona, ozbiljnije razmišlja o odlasku iz srpskog futsala. Bilo je nekih ponuda koje, da kažem, sam odbio ili jednostavno nisam prihvatio. Imam odlične uslove u Kragujevcu, klub odlično funkcioniše, besprekorno je, pogotovo za naše uslove u sportu, u našoj zemlji. Sve na svom mestu, međutim, posle ovoliko godina i titule Lige šampiona, moram da priznam da sad već ozbiljnije razmišljam o tome i može se desiti da vrlo uskoro i odemo i na sportu. Vrlo brzo obukao je i dres sa državnim grbom, ni manje ni više, sa brojem 10. Posle 6 meseci u Kragujevcu sam dobio poziv selektora. Desio mi se taj najlepši debi gde sam na prvoj utakmici dao 3 gola u prijateljskoj utakmici protiv Rumunije i onda je sve krenulo nekom uzlaznom putanjom. Posle toga, iako su bili dosta starijih i iskusnih igrača, ja sam dobio sve veću i veću minutažu. Nadam se da sam opravdao očekivanja selektora. Sada sam, kao što ste rekli, jedan od stubova reprezentacije. Već 3 uzastopna evropska prvenstva, 1 svetsko prvenstvo, na dobrom smo putu. Nadam se da ćemo uskoro i napraviti neki veći uspeh što se tiče reprezentacije. Prevaga koju on donosi na terenu vredna je mnogih pobeda. Nekad su to asistencije, nekad njegovi golovi, a nekad je dovoljno da je on samo na terenu pa da protivnik bude u velikom problemu. Po mnogima, on je najbolji igrač futsala u Srbiji. Po njemu, svi njegovi saigrači su zaslužni za uspeh, a u Srbiji, zemlji sportskih talenata, ima još puno velikih igrača. Moje je da radim, treniram, igram, na ostalim ljudima je da procenjuju i da me hvali ili kritikuju. Pa eto, ta neka individualna sposobnost, jednostavno dar od Boga, mi je, da kažem, najveći adut. Ja bih volio da pored mene budu još puno igrača takvih, stvarno, tako mislim, i mlađih i starih da se pojave. Izdvojio bih pored sebe i Marka Pršića iz ekipe Marba i naravno sad povratnika u reprezentaciju Marka Perića. To su neki igrači koji prave razliku na terenu. Naći ćemo uvek, da kažemo, spremit ćemo ljude, borit ćemo se, bore se svi i za klub i za reprezentaciju, ali je vrlo malo igrača sa velikom individualnom sposobnošću, ali mi smo takva zemlja i nadam se da će uskoro biti još talenta za ovaj sport. Igrajući futsal proputovao je pola sveta. Portugal, Nemačka, Azerbejdžan, Španija, Tajland, sve te zemlje su u senci Brazila. Brazil, naravno, mislim, to je, u Brazilu smo igrali to nezvanično svetsko prvenstvo, taj Grand Prix turnir u Fortalezi, to je jednostavno, tih 12 dana su na mene ostavili neizbrisiv trag, jednostavno ljudi tamo žive za futbolom, ne samo futbolom, za svim sportovima, to je jednostavno od ranog jutra, od nekih 6-7 časova ujutru, ljudi su već na plažama s loptom, da li je to odbojka, futbol na pesku ili bilo šta, jednostavno ljudi žive za sport i to mi je bilo nevjerovatno iskustvo. Klincima poručuje da što pre izaberu pravi sport. Možda baš futsal koji bi uskoro mogao da postane i olimpijski. Pre svega poručio bih da ne razmišljaju puno, da se što pre opredele ako vole ovaj sport.
Ja sam se rano opredelio, ali sam i ja možda izgubio još godinu, dve da sam se lomio, ostaje to. Svako dete sanja da će naravno u velikom fudbalu otići u Manchester, Chelsea, Barcelona, što nije bitno, to je svakom normalno, ali je jako teško u našoj zemlji, u našem standardu ovdje da se napravi. Ima naravno izuzetaka, ali mnogo dece treniraju veliki fudbal. I pogotovo takvi igrači kao što sam ja koji su igrači da kažem na potez, na dribling, na ovo, treba što pre na malom fudbalu se opredele. Ovaj sport je u ekspanziji, bit će za par godina još bolje, nam se će ući u olimpijski sport, da će ljudi moći da žive od toga. Tako da svim mlađim generacijama koji imaju želju za tom, bih preporučio pre svega da se što pre opredele za ovaj sport, da ovaj sport ima perspektivu. Iako je u rodnom gradu odigrao tek nekoliko utakmica, siguran je da je niška publika najbolja. Najupečatljiviji trag iz Niša mi je publika. Publika ovdje voli ovaj sport, živi za ovaj sport, znali su da Bodrum, razliku od Kragujevca gdje publika nije na tom nivou i manji broj gledalaca i publika je, da kažem, više kao u pozorištu, navikli smo ih na neke uspjehe, tako da prva asocijacija na Niš i na ovaj sport je publika koja je stvarno izvanredna, ona mi najviše nedostaje, a naravno i da kažem neke prve korake sam naučio u ovom gradu, tako da će mi ostati u srcu ovaj grad uvijek.